Ovoga puta sam pronašao idealnu formulu koja će mi omogućiti da se otarasim ti grozni štrumfova. Nek moj đavolski duh čini čudesa. Najzad će mi se ostvariti san. Pronaći ću ta mala grozna plava bića. Kristina? Evo gotovo je. Sad ću moći da saznam gde se kriju štrumfovi. Pokaži mi, čarobna kuglo, najgroznija, najružnija stvorenja. Šta? Ama ne, ja govorim o štrumfovima. Njihovo selo. Ali gde su štrumfovi? Srećan ti rođendan, srećan rođendan, srećan ti rođendan. Ura! Mrzim štrumfov dan i rođendan. Ne, još ne. O, Zvezdane, pa prvo poželi nešto, pa onda duni u sveće. Da poželim, hteo bih da odletim na neku zvezdu gde do sad još niko nije štrumfovao. Šta sve ne bi štrumfovao da poletim u kosmos i postanem kostro štrumf? Eureka, štrumf! Sad mi samo treba neki povetarac. Letim! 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 O, ja više ne letim. Ova sanjalica baš ne štrumpuje od skromnosti. Samo se vi smejte, ali ja vam kažem da ću leteti u kosmos. Uputstvo za poletanje metle. Uzeti metlu sa drškom od maslinovog drveta, okrenuti je u željenom pravcu i glasno izgovoriti hokus pokus, abrakadabra, štrumf. Vidi. Mrzim metle. Odmah da si se vratila. Moja si. Evo me, letim. Uspeo sam, letim. Više ne letim. Dakle, štrumfovao si kao ptica. A sleteo si kao pegla. Samo se vi smejte, vidjet ćete. Znam da ću ići gore. Odnosno, verujem. Mogao bih da se mi napravim krila. Ne. To ne bi štrumfovalo. Možda grešim što sanjam. Treba biti trezven. Nikada ja neću štrumfovati po kosmosu. Nikada. Tra-la-la-la-la. Jau! Azela si me uplašio! Da se nisam ovde slučajno zatekla, pa gadno bi se proveo s onim groznim mačorom. Mačor? Koji mačor? Kako koji mačor? Ama šta je s tobom? Nije ti dobro? Loše mi nešto izgledaš, sirota moja sanjalice. Za moj štrumfov dan sam poželeo da odletim u kosmos. Počinjem da verujem da mi to nikada neće uspesti. Nikada. O, kad bi samo mogla da ti pomognem. Evo, štrumfovao sam. Napravit ću mašinu za letenje. Odmah počinjem. Da, nisam više tako daleko. Osjećam ovog puta da ih imam. Drži je. Moja draga kristalna kugla. Ovo me podsjeća na Smirta. Čujte i počujte.
Obaveštenje stanovništvu. Kosmostrumf saopštava da je njegova mašina štrumfovana i poziva sve štrumfove da dođu da štrumfuju pri njegovom sljedećem poletanju. Neka se štrumfuje. Izvinite. Dakle, šta kažeš, veliki štrumfe? Izgleda mi je vrlo štrumfna, kosmostrumfe. Ali čime se ta mašina pokreće? Pedalama, veliki štrumfe. A one pokreću Elisu, a Elisa štrumfuje mašinu u viz. Što je brzo, to i kuso. Siguran sam da se ta mašina neće nikad pokrenuti i nikad. Čuti, bre, Kefala, baš si nemoguću, čuti malo. E pa srećno, kosmostrumfe. Pa javi nam se. Doviđenja. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, štrumf! Ala prija malo svežeg vazduha. Da, dobro dođe malo svežeg. Ali šta tu pričam? Ja mrzim svež vazduh. Brže, brže, brže! A lepo sam ja govorio, lepo sam govorio. Eto, lepo sam vam govorio. Lepo sam govorio, lepo sam govorio. Siroti kosmoštrumf, a sigurno mu je sad slomljena svaka nada. Da, šta sam ono hteo da kažem? Dakle, kosmostrumfov san je da štrumfuje u kosmos, sve dok se taj njegov san i ne ostvari. Nažalost, ne možemo mu i mi pomoći. Ali to je bila njegova želja za štrumfovdan. Tako je, kad nešto poželiš na svoj štrumfov dan, onda se to jednog dana i ostvari. Svakako, tako je uvijek bilo ko štrumfova, od kada sam ja ovde. A, to jeste od pre 459 godina, veliki štrumfe. Veliki štrumfe, mi moramo nešto da ištrumfujemo, njegov san treba da se ostvari. U pravu ste, imam ideju koja bi nam mogla pomoći, možda. Ti stvarno misliš da će mašina sad moći da poleti? Mund je pretresao tvoju mašinu i sad je sve sredio. Znači mogu odmah da štrumfujem u kosmos? Naravno, ali prvo popij ovaj štrumfotonik. On će ti pomoći da izdržiš napore dugog putovanja. Ajdete, napravite oblak od dima i počnite da tresete mašinu. Trapo, pazi kud ideš, štrumf ti tvoj. Kud idem, pa ali ja nemam naočare, možda je bilo bolje da ti pripaziš. Što ja mrzim dim. Evo, poleteo sam, uspeo sam, štrumfujem u vasiolu. A šta mi je? To mora da je zbog visine. Ipak još nije vreme. Elisa je stala, zaspao je. Iznesite kosmostrufa i rastavite mašinu. Gotovo je mašina rastavljena. Veliki štrumfe, gde ćemo da sklonimo sve ovo? Sve ćemo štrumfovati na jedno tajno mesto gde će naš kosmostrumf ostvariti svoj san. A pa to je divno, obožavam male tajne. Baš ćemo videti štrumfamu. Da vidimo, dodati 4 grama elemenata koje treba štrumfovati u gorki sok od mandragorinog korena. Odlično, ide! Kad bi videli štrumfovi! Vidi, Astrele, zar nisu slatki? Hvala Bogu, sad ih imam. Je li daleko, veliki štrumfe? Nije više. Je li to još daleko, veliki štrumfe? Nije više. Je to još daleko, veliki štrumfe? Jeste vrlo daleko. Ali veliki štrumfe, pa to je vulkan. A rekao si nam da su vulkani užasno opasni i da bljuju grozne stvari. Da, ali ovaj vulkan je drugačiji. On je ugašen. Aha, ali nema dima bez vatre, veliki štrumfe. Dosta priče, moramo nastaviti. Imaš dosta da se štrumfuje.
Guraj. A ja mrzim da guram. Pogledaj, Azrele, ti bedni plavi crvici ovde prešli reku, kako su im gadni, tragovi. Hajde brzo, štrumfovi mi više neće umaći. Rekao sam požuri! Hladno je. Kako se usuđeš da tako nešto napraviš tvom obožavanom gospodaru? Odmah da si sišao! Jednog dana, Azrele, osjećam da ću od tebe napraviti i šubaru! Mamiće. Radimo kao robijaši. A što onaj kosmos trumf saštrumfuje? On knjava. Da. Kaži mi, čarobna kuglo, gde se kriju ta mala čudovišta terugobe? Gledaj, eno ih na dnu starog vulkana. To nije tako daleko odavde, a mesto je idealno da se jednom zauvek otarasim tih malih beda. Kad se naš kosmos trumf probudi, bit će ubeđen da je na drugoj planeti. Treba dakle da se pripremimo, a u tu svrhu pripremio sam čarobni napitak koji će nas pretvoriti u originalne šlipsove. Šlipsovi? Ej, šta su to šlipsovi, veliki štrufe? Sad ću ti pokazati. Evo, to je šlips, a ja sam Magna šlips. Gle, stigao sam. A to je neka nepoznata planeta. Pa ovo je štrumfastično. Pažnja, evo ga. Vidi ga, on stvarno misli da je na drugoj planeti. Lepo smo ga prešli, štrumpf naočarko. Baš smo ga nasamarili. Ne kažeš se štrumpf, nego šlips. Izvini, štrumpfa, šlipse naočarko. Pitam se, ima li stanovnika na ovoj planeti? Baš me interesuje. Ja, prijatelj, doći velika ptica. To ti šlipsu, Magna šlipsu, poglavići svih šlipsova. Kako bi bilo da me prvo otkačite, tako ću biti mnogo komotniji. Odakle dolaziš? Dolazim sa jedne planete koja je na drugom kraju vasione i koja se zove Zemlja. Kao prijatelj ili neprijatelj? Kao prijatelj, veliki prijatelj. Sazvaćemo veliki savjet da ošlipsujemo o tvojoj sudbini. Šta li će sa mnom oštrumfovati? Prostite. Samo što nismo stigli, Azrele. Gargamel, moram javiti velikom štrumfu. Blesavi Gargamel u novoj potrazi. Štrumfe, mi smo šlipsovali o tvojoj sudbini i dokonali da si prijatelj. Da. Dakle, dobrodošao među šlipsove. Hvala, Magna šlipse. Priređujemo velikoslavlju čast štrumfa. Šlips! Pa to je zaista štrumfnost s vaše strane. Nikad se nisam tako lepo zabavljao, nikad. Trebalo bi ipak da se odmoriš, treba će ti snage da se vratiš tvojim štrumfovima. Ali ja više neću da se vraćam među štrumfove. Više bih voleo da ostanem ovde sa vama, zauvek. Zauvek? Ali to je nemoguće. Magna šlipse! Gdje je to? Vodite kosmos štrumfovu kolibu i neko tu ni nos ne šlipsuje. Tu je Gargamel i on ne sme da ga vidi, inače shvatit će da je i dalje na zemlji. Razumete me? Da, ali nažalost to nije jedini problem. Kosmos štrumfu se ovdje toliko dopalo da želi da sa vama zauvek štrumfuje. Morat ćemo potražiti neko rešenje. Znam da više nisu daleko. Pogađam, osjećam ih. Štrumfno samo gladneo. To nisu štrumfovi. Kako li da će samo pronašao? Ali spremio sam u gatno iznenađenje. Nepogode su ovdje česte. Moja kristalna kugla!
Sad više nikada neću moći da pronađem štrumpove. Što mogu štera? Samo što nisam dotakao cilj, pa to nije moguće. Imao sam ih, bio sam tu, već sam se sladio svojim osvetom, ali platit će mi. Nešto mi govori da je veliki štrump iza svega toga. Kapitan! Azraele, da si odmah sišao! Silazi s tomu, ili ću tebe napraviti tulumbe! Azraele, gudi se! Da bi postao pravi šlips, treba da dokaže svoju hrabrost i okretnost. Kaže, šta treba da radi? Vezat ćemo ti oči, nekoliko puta ćemo te okrenuti, a onda ćeš da šlipsuješ ovo koplje u metu. Razumeš me? Ali ja ništa ne vidim. U tome i jeste štos. Uspeo sam! A sad da vidimo kakav si u penjanju na jarbol. Da bi postao šlips, moraš da se popneš do samog vrha. Štrumfovao sam ja i na veći jarbol. Jarbol je premazan crvenim sapunom. Treba ćemo milijardu godina da se gore štrumfuje. A možda i više, možda 100 godina ili čak 3 godine. Mrzim nasapunjene jarbole. Evo! Štrumfovao sam. A nije čudo veliki štrumfe, jarbol nije namazan sapunom. Nije namazan? Pa zar ga nisi ti nasapunjao? Ja ne, ja sam mislio da će to Gricko da uradi. Evo, pitaj ga. Ne, ja sam mislio da je to bio mrgdo posao. Trapa je to trebalo da uradi. Moraš da izdržiš još jednu probu kosmoštrufe. Spreman sam. Treba da dokažeš da možeš da izdržiš težak šlipsovski život. Treba da šlipsuješ kuhinju, sudove i hranu za celo pleme. I morat ćeš da se baciš ničice pred svaki kog sretneš. Morat ćeš i da mu poljubiš noge. Ali I moći ćeš da jedeš samo travu. nećeš moći ni da zviždućeš ni da pevušiš. Čak i kad si srećen. A u slobodnim časovima šlipsovaš u rudniku soli. Nećeš moći da šlipsuješ na svetkovina. Da, i takav život ćeš morati da vodiš 1.000.000 godina dok ne postaneš šlips. Kad bolje razmislim, možda bi bilo bolje da ponovo se štrumfnem na zemlju. Šta mi je? Ne mogu da štrumfujem otvorenih očiju. Baš su me umorili ovi šlipsovi. Gotovo je, Elisa se zaustavila, zaspao je. Možemo ponovo da postanemo štrumfovi. O, kako je lepo biti plav. Pa ti sve ružičasto pred očima. Je li još daleko velike štrumfe? Štrumfamo. Pa ja sam se zaustavio. Ura za kosmoštrufe! Vratio sam se. Bilo je štrumfastično. Sleteo sam na jednu zvezdu nastanjenu šlipsovima. Šlipsovima? To mi me baš ne štrumfuje nekako. Oni su želeli da ostanem kod njih, ali ja sam osjetio štrumf za rodnim krajem, pa sam se vratio. Pretpostavljam da više nema želju da ponovo odletiš. Da, baš mi se dopalo da slobodno štrumfujem po kosmosu. Ali znam da nikada neću biti tako srećan kao ovde. Tako je lepo kod kuće, kod tebe. Osvetit ću se jednog dana, osvetit ću se! Osvetit ću!